Danas u Pirotu zbog iskliznuća jednog od vagona teretnog voza kod Sopotskog Hana iz koga curi amonijak nisu radile škole, vrtići, pojedine fabrike, ustanove kulture, a iz preventivnih razloga i dalje je na snazi vanredna situacija. Vodosnabdevanje je uredno, a voda je sa svih izvorišta osim u selu Staničenje za upotrebu, rekao je direktor vodovoda Zoran Nikolić. Zavod za javno zdravlje danas radi uzorkovanje vode sa nekoliko izvorišta. Mobilnim instrumentima smo izmerili od jutros koncentraciju amonijaka u gradu na 5 lokacija, koncentracija je nula, ali blizu mesta događaja je koncentracija povećana. Mi ćemo sada angažovati i ekipe za sekretarijata za gradsko zdravlje grada Beograda i Ministarstvo zaštite životne sredine, koji će doći i postaviti mobilne aparature za merenje koncentracije amonijaka u vazduhu. Te aparature ćemo verovatno u industrijskoj zoni locirati. Ona je najbliža mestu događaja i naravno uz pomoć medija ćemo obaveštavati pravovremeno građane. Što se tiče Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, jutros je oformljena komisija koja će prikupiti izveštaje dve inspekcije, inspekcije za prevoz opasnih materija i inspekcije za železnički saobraćaj, i na osnovu toga ćemo utvrditi tačno kako se ovo dogodilo i ko je odgovoran za to što se dogodilo. Meni ne treba izveštaj da vam kažem da sam siguran da je delimično problem u stanju infrastrukture, to ne treba, to svi znate, to nam ne treba nikakva komisija, naravno to treba neko zvanično da kaže, a vidjet ćemo da li je bilo i pretovarivanja. Popodnevna smena u školama biće održana online, a očekuje se procena stanja da li će radnici Tigar Tajersa i Tigra AD sutra raditi prvu smenu, rečeno je na sednici štaba. Saobraćaj na autoputu E80 kod mesta Sopotski Han je i dalje u prekidu u prepodnevnim satima. Preporuka štaba za vanredne situacije grada Pirota svakako jeste korišćenje zaštitnih maski, neizlaženje bez preke potrebe s obzirom na to da curenje amonijaka iz cisterne još uvek nije zaustavljeno. Ono što je važno svakako jeste da je voda za piće u gradu ispravna, osim za meštane sela Staničenje, zbog opreza, kako nam je danas rekao direktor vodovoda i kanalizacije Zoran Nikolić. Reagovalo se blagovremeno i sprečena je veća šteta, rekao je gradonačelnik Vasić i istakao da su od 20 vagona 4 iskliznula, a iz jednog curi amonijak. Mi smo juče imali informaciju, odnosno predviđenje da je možda neka od cisterna završila u vodi, odnosno u reci Nišavi, to se nije desilo, dakle to je izuzetno dobra vest. Ekipa koja je na licu mesta utvrđuje da li može da se izvrši zaptivanje te cisterne, po nekim slobodnim procenama pola te cisterne je već iscurilo u vazduh i nadam se da veće štete neće biti. Ne očekujem danas, kao što je gradonačelnik rekao, da ćemo moći da pustimo autoput u rad, jer da bi se to dogodilo, prvo mora da istekne sav amonijak, a onda posle toga se rade merenja na samom autoputu i tek kada se utvrdi da nema prisustva amonijaka, s obzirom da je to visoko moguće da dođe do zapaljenja, u tom slučaju će autoput biti pušten. Pre toga, naravno, treba očistiti autoput, na čemu sad radimo, zajedno sa Putevima Srbije. Jutro su oko 5 sati je vršeno merenje na tunelu, to je nekih 500-600 metara od mesta nesreće i nije na autoputu zabeleženo prisustvo amonijaka kod tunela. Prema rečima zamenika načelnika sektora za vanredne situacije MUP-a Bobana Stevanovića, na terenu su osim ekipa iz Pirota i ekipe iz Beograda, Niša, Leskovca i Pančeva i radi se na zaustavljanju curenja amonijaka. Tako da nas trenutno ima više od 60 na licu mesta i od samog trenutka, znači od same dojave koja je negde posle 17 sati nastala, mi smo krenuli prvo ono što taktički nastup zahteva, to je ta pretraga terena, pretraga autoputa i evakuacija onih koje je trebalo evakuisati kako sa autoputa, tako i iz njihovih vozila, tako i sa naplatne rampe i okolnih kuća koje su tu neposredno blizu mesta akcidenta. Takvih osoba je bilo 57 po našoj evidenciji i sva su ona medicinski zbrinuta. Zamenik direktora opšte bolnice Pirot, dr. Vojkan Rančić, kaže da je ova zdravstvena ustanova tokom jučerašnjeg dana u popodnevnim satima primila 44 pacijenta sa simptomima trovanja amonijakom, među kojima i 7 dece i stranih državljana. Uglavnom se radilo o pacijentima sa lakšom kliničkom slikom, sa nadraženim simptomima gornjih disajnih puteva, nelagodnošću, nadražajem konjuktiva, konjuktivitom, jednim i tako. Ukupno je zadržano u Pirotskoj bolnici
zadržano je 4 bolesnika na grudnom odeljenju, od toga su 2 vatrogasca, starih 27-29 godina, takođe sa lakšom kliničkom slikom, jedan turski državljanin, star 40 do 50 godina i jedan vozač kamiona, dakle civil, isto star 40 do 50 godina. U Univerzitetskom kliničkom centru Niš tokom večeri i noći zbrinuto je 15 pacijenata, 12 odraslih i 3 dece. Prema posljednjem izveštaju lekara iz Niša, svi pacijenti su trenutno stabilnih vitalnih parametara i nisu životno ugroženi. Od procena komisija koje su formirane znaće se dalji potezi štaba i kada će biti normalizovan saobraćaj na autoputu.